SHA pozvao Mionu da urinira u pušionici, spremite kesu za povraćanje, pregadne scene u eliti. Da li je moguće da je ovo rekao? Aktualni učesnici reality show programa Elita, Mione Jovanović i Nenada Aleksića SHA, ne prestaju da intrigiraju javnost, a njihove turbulentne rasprave neretko privuku veliku pažnju svih gledalaca popularnog formata. Međutim, moglo bi se reći da kontroverzni par šokira i svojim postupcima kada u njihovom odnosu cveta ljubav. Naime, kako je kamera uhvatila u šokantnom video snimku koji je osvanuo na društvenim mrežama, Miona i SHA su sedeli u pušionici dok je ona pušila cigaretu, da bi se pevačica u jednom momentu požalila kako joj se ide u toalet zbog male nužde. Na šta joj je reper odgovorio da može da urnira tu, pored njega. Sovice mila moja, gde si idi, tepao je Aleksić svojoj partnerki. Imaš fore jedan sat, nisi mi ti, brate, brat bi pevala je Jovanovićeva pesmu Svetlane Cece Ražnatović. A, gde si ti, čao, vi umiljavao se reper i dalje. Čao. Opet mi se piški, a sad sam piškila, rekla je Miona. Pa, piški. Piški opet, možeš ovde. Piški ti se, možda je od onog etamola, odgovorio joj je SHA umiljatim glasom, a kako su se nalazili u pušionici, gledaoci su bili šokirani reperovim rečima.